Ustani sa suncem i pomoli se. Moli se sam, moli se često. Jednom će veliki duh poslušati tvoje molitve. Budi tolerantan prema onima koji su se izgubili na putu. Neznanje, ljutnja, ljubomora i poklepa izlaze iz izgubljenih duša. Moli se za njih da se vrate na ispravan put. Pronađi sebe, ne dozvoli drugima da upravljaju tvojim putem. To je tvoj put i samo tvoj. Drugi mogu ići s tobom, ali niko ne može ići umesto tebe. Budi obziran prema gostima u svojoj kući. Posluži im najbolju hranu, ponudi im najbolji krevet. Prema njima budi pošten i pravedan. Ne uzimaj što nije tvoje, bilo od neke osobe, zajednice, divljine ili nečije kulture. Nije zasluženo i dato. Nije tvoje. Poštuj sve na zemlji, kako ljude, tako i biljke. Poštuj mišljenja drugih, njihove reči i želje. Nikad ne prekidaj druge dogovore, ne zameraj, ne rugaj im se. Svakoj osobi dopusti pravo na lično mišljenje. Nikada ne govori loše o drugima. Negativna energija koju šalješ, a još i u njoj uživaš, vratit će ti se višestruko. Svi ljudi greše. Svaka greška se može oprostiti. Negativne misli stvaraju bolest uma, tela i duha. Vežbaj optimizam. Priroda nije naša, ona je deo nas. Priroda je deo naše globalne porodice. Deca su seme budućnosti. Sadi ljubav u njihova srca i zaliva ih mudrošću i učenjima života. Dok rastu, daj im prostora da rastu. Izbegavaj ranjavanje srca drugih. Otrov tog bola će se vratiti tebi. Uvek budi iskren. Iskrenost je ispit nasleđa i doslednosti unutar ovog univerzuma. Održavaj svoju ravnotežu. Duhovno, mentalno, emocionalno i telesno ja moraju biti jednako snažni, čisti i zdravi. Krepi telo da bi se krepio um. Rasti u duhovnosti kako bi iscelio emocionalne rane. Svesno odluči šta ćeš biti i kakav ćeš biti. Kako ćeš delovati i kako ćeš stajati za svojih postupaka. Budi odgovoran za svoje postupke. Poštuj tuđu privatnost i lični prostor. Ne mešaj se u tuđe vlasništvo, pogotovo ne u svetu i duhovno. To je zabranjeno. Budi siguran u sebe. Ne možeš biti brižan i pomagati drugima ako nisi brižan prema sebi i ako prvo ne pomogneš sebi. Poštuj tuđa verska uverenja. Ne prisiljavaj druge da veruju u tvoja. Deli svoju sreću, deli i učestvuj u davanju milostinje.